I ne znam kako to da ti kažem, zato što mi je, ne znam. A nećeš mi verovati, to je kurac. Ne, ne sprdam te, jebeno, kako si mogao to da reći, kad smo mi pričali o tome? Pozdrav svima ljudi, ja sam Simi i dobrodošli ljudi u moj novi videoklip. Danas, kao što ste vidjeli po naslovu klipa, radimo ludnicu, znači ponovo prank. Ovog puta po prvi put prank na mojoj jednoj od najboljih drugarica. Dosta sam razmišljao šta tačno da je prankujem, ali sam ono razmislio, rekao, hajde kao drogiram se prank, kao da se drogiram. Inače, s tom drugaricom se znam već 2-3 godine sigurno i zna da sam protivnik toga, protiv droge, prvenstveno da se ne drogiram, nekad ječam, ovo ono mora, razumeš, malo da te raspoloži, ali da sam protivnik droge i da je to, znači ono, stvarno jedan od najgorih poroka, tako da nemojte to, budite stresni bez toga. Pre 15 minuta smo pričali i rekla je da završila sa faksom, a ja sam uzeo gajbu u centru, tako da je to odmah i ušla je bus, sad svaki čas treba da dođe, tako da ljudi, lajkujte pre svega klip, ajde da pokušamo 20.000 lajkova, znači ako bude 20.000 lajkova, prankovat ću još neke drugarice, kupite majice, na čemu to, na delfinarija.net. Tako da lajkujte klip, subscribe-ujte, idemo na 500.000, možda smo već prešli, ja ne znam kada ovo snimam, to se ne znam kada ću izbaciti, ja snimam unaprijed klipove, hasla se jako. Čuj, 500.000, ljudi, na drugom kanalu, to je na čemu to kanalu, smo na 43.000 subscribera, tako da sve bih vas zamolio, ako možete, to je vama sekunda, bukvalno, plus je besplatno, da kliknete subscribe, dume ko nije, idemo što pre na tih 100.000, cilj mi je za mjesec dana da dođemo do 100.000 na čemu to kanalu i da dobijem silver play button na kom će pisati Odi i Benny, tako da mnogo mi znači, ako možete udarite samo subscribe i like na klip i to je to, cepam deli, tako da podržite, molim vas. Neš jače, ja molim, neš ja, onoga, nema, uživaj pranku. Evo ga, moj setup, sad ne znam da li tu negde kamericu da stavim, na primer, razmišljao sam ovde da stavim, znači, iz ovako i ovako da bude kamerica, ali ovo je previše nisko, tako da vidimo negde, samo da stavimo kamericu, možda ovde, ali ne može ovde ljudi, ja mi je ovo vruće ko panj, tako da, ko Panjković, tako da, šte bi mogli možda ovde, ovo je aspirator, on neće da se otvori, on još, tako da mislim da ovdje je kamer, mislim da ona, ljudi, ovdje, e? Šta? Izašla sam iz busa. Aha, ajde, dođi ispred zgrade, tu, 37 broj. Ajde, ajde. Ajde. Ali daj zvam po mene. Hoću, ajde, vidimo se, ćao. Ljudi, znači, evo ga, hvala me, idem sad ispred samo, ja ću ostaviti kameru uključeno, stavio sam ono da imam dosta minuta, tako da krećemo u prank, nadam se da dobro vidite, idem po nju. I to je to, krećemo, nadam se da ću ispred prank, znači, uff, ajmo ti. Pokušavam sebe da veselim nikako, kako znam. Radiš? Rekao, pokušavam da budem srećan nikako, ali... Što si ti meni rekao da dođem baš brzo i hitno, ja ti kupam ono najkrišće s moga se dobro. Pa, imam nešto da ti kažem. Pa, šta je da mi kažeš? Šta imamo pro tebe novo, inače, nećemo promeniti. Ne, prvo o tebi, hajde, toliko je hitno, bilo da moramo prvo o tebi. Šta imamo pro tebe? Ne, neću ti reći dok mi ne kažeš, hajde, pričaj, znači prvo to da skinemo sa dnevnog reda, da ti ja ispričam šta je kako, nešto uopšte sad da sam dolazila po tebe, hajde, pričaj. Ma ništa, ja bih, znaš da sam već mjesec dana ovdje spored nje, sve ekstra, svaki dan ludnica. Znam, dobro. Dečko je tu mjesec dana, zove tek sad kada je hitno, ajde priči šta je bilo. Bože, pa ništa, šta je bilo, bilo je da je bilo. Znači, sve je super, razumeš. Znaš onda kad sam te zvao pre prošli vikend. Dobra, on moći. Na slavu kad sam bio, kad sam pukao pare. Maju. Bože, a ne znam, glupo mi da ti kažem, zato što znaš da sam ona normala. Nismo se dugo videli, to mi krivo, iskreno ti kažem. Dobro, reći mi, ne znam, reći mi to zbog čega sam morao brzo da dođem. Pa, ne znam, glupo mi da ti kažem, nebitno. Ajde, ićemo sad, ušće malo se zezati i šta. Dobro, ti mi kažeš. Šest? Banalice sa rižom. Ne, sa rižom. Ne skresi sa teme. Pa, ništa, kako to da ti kažem, glupo mi. Ajde. Sećaš kad smo se mi... Nije, pričaj, nervozno sam, pričaj. Imala sam ispit sad, tako da... Jesi položila mi palo? Položila, ajde, pričaj. Valj. Pa ništa, uglavnom, znaš da sad izlazim stalno po klubovima, s plavovima, zjebancije, pita se para i tako dalje. Šmeher, ajde, nasaj. I uglavnom...
Uglavnom. Znaš onda kad sam te zvao? I kad sam pričao na bolesti? Da, si mi više, dobro, znam. To je bio prošli vikend. Prošli vikend, da. E, možda si ti mislila da sam ja tad možda na nekom ječmu, da sam popio neki sok, da, da, da. Naranđa, cijetio, pomorač i to. Ali limonada flaširana, dobro. Da, ali... Ne, nije smiješno, ne bi smeti. Nije fora, da si smiješno, znači nije smiješno, znači što sad krećemo već ozbiljno, ja sam te zvao zbog toga. Hajde reci mi, nemoj da skrećeš u teme, a pričaš nešto indirektno, hoće direktno mi kažeš o čemu se radi, razumeš? Ne razumem. I ne znam kako to da ti kažem, zato što mi je, ne znam. A neš mi verovati, to je fora... Jaka stvarno stup, iskrv još. Još u mene. Alo, ja stvarno slomio. Ne znam kako da ti kažem, ne znam kako da ti kažem, zato što to ne znam prvenstveno kako da rešim, s kim da rešim. Znači, planiram da se ubijem, bukvalno koliko sam nervozan. Ajde me i reci u čemu se radi. Znaš da već 20 meseca i vidio da si po storijima i sve, da si mi promenio društvo i sad je... Družim se sa drugim likovima, družim, viđa se sa drugim... Vidio? Jao... Prič šta je bilo? Gle, to, da znaš kad sam te zvao. Da, zvao si me, dobro i... Aj, nemoj da skrećiš više od tebe, reci. To je da kad uopšte nisam on, hvala, uopšte nisam on da bio, nisam popio. Nego? Po klubovima su stvarno... Nego šta je bilo, reci mi. Pa ništa, uzeo sam prašak za peciju. Zajebališ. Da. Mislim, ono isto. Ono o čemu smo pričali, istina. Ono o čemu smo pričali. To ne si još moliti. Ono o čemu smo pričali. Pa pričali smo, znaš da sam protivnik svih droga, to znaš. Da, znam. Čekaj, ti su uzem. Mi ne sprdaš sad. Ne sprdam te, jebeno, kako si mogao to da reći, kad smo mi pričali o tome, ti si bio protiv toga, kako si mogao sad uzmeš to? E ti kapiraš u kom sam ja društvu i kakvi se sve meni sranje sve dešavaju? Mi, Daško, došli si iz Novog Sada ovdje da se provedeš da uzimaš to, razumeš? Šta ti je trebalo tu u životu? Pritom što znam da si protiv toga. Pa protiv sam bio, sad više nisam. Zajebno, meni je najveći problem... Koji papir sad? Meni je najveći problem... Nemo da uzmeš to podavno zrugi. Meni je najveći problem, ne znam kako da kažem, ajmo. Počeo sam se drugirati već mjesec dana. Ne, zajebalo, 100% me zajebalo. Ne zajebalo ti stvarno. Znam da si protiv toga. Ne zajebalo ti kontra što sam počeo uzimati zato što na splavojima svi to konzumiraju ovo, ono lepo im razumeš. I ja sam počeo ispod taj talot uzima. Zato što ovo moje društvo je, svi su degenerici, stari ovom uzima i taj... To bilo, razumeš, taj prašak za pecima, razumeš. Mislim, ja se sprdam sad, ali uopšte nije sprdnje. Uopšte nije sprdnje, kapiraš me? Ja ubiću, razbiću sve. Ali ti si bio toliko protiv toga da si ti, ne znam, stvarno šta ti kažeš, zato što... Mesec dana, svaki vikend kad idem, razumeš, ne mogu... A šta tebi treba tu život? Zato što mi je lijepo. I lijepo se osjećam, razumeš? Kako je osjećaj? Ajde, molim te da čujem. Da čujem kako je osjećaj? Kovan zimaci da se pojavio, guske neke, razumeš? Lijepo mi je ono, 24 sata sam iPhone. Guske se pojavio. Da. Kapiraš, ne znam, najveći problem zvao sam tebe zato što znam da uvek s tobom pričam o tako raznim problemima i hoću da rešimo to. Zato što ne mogu da se skinem, razumeš, bojim se da kažem, ali stvarno, mislim da sam se dao opasno na drugu. Besprednje ti kažem, besprednje. Pa nemo, sad ću ja tebe da kontrolišem i ti ćeš da provodiš vremena više sa mnom nego sa tim kretenima, razumeš? Ali ne mogu, oni meni stalno zovu svakom vikend me zovu, pa baš mi diga. Sada što ti dođeš kod mene, ja se snimaš sa papagajem, da izbacuješ klipove sa papagajem i to je to, razumeš? Al kako kad sam se ja namukao na te lijepo osjeću? Ma ne interesuje me bre. Jao! Ne, ja moram kažem mami tvoje to. Ti meni zjebaš? Ja ću joj reći. Ti meni zjebaš? Ja ću sad nema svojima da ih kažem. Ti meni zjebaš? E, jednako sa njom pričam o svemu. Ja sad uđem telefon i ja nju zovem. Probaj, ajde probaj. Vrati telefon, nemoj da si rekla, si normalna? Sedi, ostavi, nemoj pisati, alo, koji ti je kurac? Čekaj, Frenke. Frenke, vidi kameru, vidi kako je lijepo. Vidi kako je lijepo. Znači, vidi kako je lijepo, vidi, postavljen iz ove česme. Frenke, ljudi,
Znači, au, brate, ovo je dobro ispalo. Ma daj. Majke mi, prekidi mi ga snima. Sad ćeo plaćujem. Nemoj da plaćuš. Ljudi, uspešan prank, znači ja ne verujem, ali što je najveća fora, ja sam slučajno ovo razbio, sam malo jače udario i razbio ga. Daj. Znači, ja krvarim ovde ko... Nije fair. Ko da sam žena? Čemu to? Ne gledaj ovo. Imaš inovaciju, nije fair, a nije fair. Jebi ga, mora prank. Ne se. Ljudi, znači uspešan prank. Jebi ga, sakrio sam je dobro. Hvala Bogu, pa nije videla. Znači ljudi, uspešan prank. Ja i dalje ne mogu da verujem kako je uspjelo i da sam ja slučajno u toku tog pranka, znači ovo je najluđi prank, da sam ja u toku pranka razbio ovo. Znači staklo, pogledajte ovo. Sad će to ona da čisti. Znači jače. Tako da ljudi, lajkujte klip, razvalite, idemo na milion subscribera, najjači youtuber se vraća i to je to. Vidimo se. Pa jebi ga, fair. Da li nije fair?